Na predlog vlade, u utorak će biti održana posebna sednica Skupštine Srbije na kojoj će se razmatrati situacija na Kosovu i Metohiji, tačnije izveštaj o pregovorima od 15. juna prošle do 1. septembra ove godine. Ko podnosi izveštaj, da li će sednici prisustvovati predsjednik Srbije, kakvu raspravu očekuje, to pitam predsjednika Skupštine Vladimira Orlića. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Na neka od ovih pitanja predsjednik je praktično odgovorio u svom obraćanju koje smo prenosili od 9 sati posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Pa pre nego što pređemo na tu temu, kažite mi vi kako ste vi razumeli ovo što je, o čemu je govorio predsjednik. Deluje da je više nego ozbiljna situacija kada je reč o Kosovu i Metohiji. Dakle, dobar dan pre svega i vama i vašim gledalcima i hvala veliko na pozivu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić se obratio javnosti, objasnio šta se dešava trenutno i videli su ljudi još juče popodne, nakon što je imao sastanak sa izaslanicima ili predstavnicima, ne samo gospodinom Lajčakom koji to radi ispred Evropske unije, nego i sada ljudima koji su poslati da predstavljaju dve najveće, najvažnije države u Evropi, Francusku i Nemačku. Da se, kako je to rekao predsednik Srbije, menja armatura onoga što treba da predstavlja konstrukciju tog procesa i odnosa i dijaloga i tema i sve je samo nelako. I ljudi to znaju. Tako je, ne našom krivicom. I da se nalazimo u periodu strašnih pritisaka, teških pritisaka, to ne mora više ni da se objašnjava. I da pokušavamo u tim nemogućim uslovima, a koji su opterećeni ne samo i trenutnom situacijom u Evropi i odnosima u svetu između velikih i brojnim tuđim interesima i naravno onim što je ne samo bezobrazluk, već ono sad već otvoreno razbojništvo iz postupaka Kurtija i ovih iz Prištine. Dakle, u svemu tome mi imamo još dodatno i neke tegove oko nogu koje vučemo iz nekih tamo sporazuma i nekih stvari koje su dogovarali drugi u prošlosti, a u ime Beograda, odnosno Srbije. I kad sve to uzmete u obzir, onda vam je jasno kroz šta moramo da provučemo, kroz kakve hridi i stene, da provučemo naš čamac i da pokušamo da se sačuvamo u najvećoj mogućoj meri. I onda vidite da je tu bukvalno svaki mali dan u kom uspemo da sačuvamo mir, da sačuvamo stabilnost, jer ga ugrožavaju. Ugrožavaju ih najozbiljnije, pre svega Kurti i Priština, ali svi ostali koji neće da budu dovoljno ozbiljni i odgovorni u celoj situaciji, pa moramo mi da budemo i za sebe i za druge. I svaki takav dan u kom čuvamo, dakle i dalje, našu državnost na Kosovu i Metohiji, naš narod čuvamo i naše državne i nacionalne interese za nas je zlata vredan. I tako se bukvalno borimo, evo vidite već, to nisu ni nedelje ni meseci, to je jako dug period. Nekoliko interesantnih zaključaka, odnosno preneo je predsjednik da Zapad praktično želi što prije da dođe do rešenja pre svega zbog toga što se već dešava rat na tlu Evrope u Ukrajini. Žele rešenje jer je u Evropi rat, kaže predsjednik. I da bi se izbjegla mogućnost da se da jasan odgovor Vladimiru Putinu po pitanju presedana, odnosno da ne bi on mogao da kaže da je to da vuče onu paralelu koju je već povukao Vladimir Putin u jednom trenutku između onoga što se dešava Srbija, Kosovo i pre svega Ukrajina, Krim. Dakle, isto tako predsjednik kaže da mu je saopšteno da je Putin podigao zavesu i da svi moraju da se izjasne sa koje strane te zavese će da stanu. Tako je, i sve to što ste rekli mi slušamo već neko vreme i na svakoj od tih tačaka mi bi imali tekako šta da kažemo. I kažemo, naravno, jer vidite, rat u Evropi, naravno, to je Evropa, tako tumači. Ne razumeju to baš svi ovde, da budemo oko toga. Načisto ljudi uglavnom taj sukob gledaju preko televizije ili čitaju njemu na internetu, pa ne razumeju koliko je to sad tačno važno svakome, a jeste. A što se tiče iz ovoga? Šta oni tačno traže od nas? Da li je to sada biti ili ne biti? Da li je pitanje toga, kad kažu morate da donesete teške odluke, jer te teške odluke podrazumevaju zahtev otvoren Beogradu da prizna Kosovo. Čuli ste i o tome govorio predsjednik Srbije. Dakle, ono što oni hoće, to je da se mi prilagodimo onome što oni smatraju da je realnost. Realnost na terenu. I ne moraju čak ni da vam kažu hoćemo da vi zvanično priznate, nego da se prilagodite svemu ostalom, pa onda da ne pravite tu probleme, da ne insistirate toliko tvrdo na svojim interesima i da čuvate interese Srbije kao što to radite sada, jer
to sad njima pravi probleme na onom višem planu koji je njima najvažniji. Kad kažu sukobi u Evropi, pa zbog toga da se ovdje sačuva mir, rešenje će da bude tako što ćemo da pritisnemo Srbiju. Samo ne možete da se ne zapitate, u redu, ako mi je toliko stalo do mira, odlično, to će svi da pozdrave, ali kako onda, na primjer, predstavnici Kvinte u Prištini podržavaju sve one stvari, sulude, bezumne stvari, koje Kurti preduzima, koje direktno ugrožavaju mir. Ali nema na to racionalnog odgovora. I vidite, više se čak i ne pokušavaju više da na neki način obrazlože ni svoje stavove, ni svoje postupke, ni ti veliki. Nekada ste mogli, i o tome predsjednik Srbije govorio, da očekujete ako će neko da pokušava da izigrava neke principe, pa da navodi na svoju vodenicu i da radi ono što mu interesuje, ako zna da nikakve veze sa principima nema. Bar će malo da pokuša neku predstavu o sebi da ublaži, bar samog sebe da slaže, da objasni da mu je do nečega stalo. Sad više niko neće ni da objašnjava. Dakle, uopšte se oni ne traže oko rešenje, toga, traže a za njih je rešenje samo ono što je njihov interes. Ono što su oni priznali kao realnost, a to je nezavisno Kosovo. Oni hoće Kosovo, to. To vam je ovo pitanje rata. Šta ćemo mi? A u Evropi. E sad, ovo drugo pitanje koje ste postavili. Pitanje presedana. Pa jeste se na to pozvao Vladimir Putin? I to na jednom. I rekao im u lice ono što ste vi uradili na Kosovu i Metohiji. E, sad, isti taj mehanizam, isti taj princip, sad je hoću za Donbas. I njih je suočio sa, za njih teškim pitanjem. I krim i za Donbas, da. Ali opet puca po našim leđima. Znači, i kad jedni i kad drugi izvlače svoju tešku artiljeriju, i kad jedni i kad drugi rade ono što je u njihovom interesu, to puca po leđima Srbije. To vidite sada i na osnovu ovoga što se dešava. I svi misle da će da reše svoje probleme preko onoga što se dešava kod nas. I zbog toga i rekao predsjednik Srbije, ispada mi opet neka kolateralna šteta. I uvek mi sa tim moramo da se borimo i suočuvamo. Mi smo sad u nekoj bezizlaznoj situaciji. Mi smo, kao što ste videli, uspeli da u ovakvim uslovima, a nisu oni takvi od juče, dešavaju se nove stvari, naravno, i juče i prethodnih dana, ali mi se već dugo borimo u takvim okolnostima. I sećate se kada je eskaliralo, kada je eksplodiralo sve u februaru. Jeste sećate kako je tada sve izgledalo? I naravno da su i tada i drvlje i kamenje po Aleksandru Vučiću, po našoj državi, mnogi bacali ovde, po sistemu šta god da uradi, mi ćemo da napadnemo. I kad kaže poštujemo suverenitet svake zemlje, mi ćemo da skočimo i da kažemo čekaj, čekaj, da si ti to sad hteo da nas svađaš sa Rusijom, da nas vodiš na kontrastranu, da ti kažemo da si izdajnik. Kada kaže mi ćemo da budemo država koja ne uvodi sankcije, jer je to u našem interesu. Onda da kažu, a uništavaš nam evropsku perspektivu, ti hoćeš da nas baciš tamo, da budemo zaostali gde ekonomije nema, što kažu sada kad se digla zavesa, na onu stranu gde nema života. I šta god da uradimo, a sve vreme, samo jednu stvar radimo. Naš interes čuvamo, naš državni i naš narodni. Vi znate da će da napadaju i da tu prosto ne možete da očekujete da će ljudi da se ponašaju drugačije, koji su rešili da ne budu razumni. Do kog trenutka Srbija može to da trpite? I samo ako dozvolite. I samo ako dozvolite pritiske. Da vam kažem šta smo uspeli da uradimo. Dakle, u takvim okolnostima, evo, ovdje vam živ stojim, niko drugi ne bi mogao da vodi našu politiku dosledno, istrajno i ovako dugo. Kad je bio taj januar, kad je bio taj februar i šta su pričali svi? Čim prođu izbori, sve će da se promeni, sve zbog izbora. A vidite u kom smo datumu danas. Da mi i dalje vodimo svoju politiku, da uspemo za to da se izborimo. I danas kad vam kaže jedna mala Srbija, da smo bukvalno jedini, ali bukvalno jedini, da vode računa o principima u međunarodnom pravu. O principima da ta reč nešto znači. Da to nije fraza samo, nego ono što smatramo da važi za nas, da važi za ostale, da smo jednako fer i prema sebi i prema drugima, što za sebe tražimo, to isto kažemo i za druge. Koja još druga država može u Evropi to da kaže? Ali, ne mogu ni ove najveće. Razumem, ali je moj pitanje... za to smo se izborili. Da, da li je taj obruč, da li se on sve više steže? I u kom šta može da sledi posle ovoga? Niko, kao što vidite, ne može da vam kaže šta će da se desi sutra, pre svega zbog toga što imate u Prištini ljude koji su potpuno zabrazdili i racionalno, kod kojih vi ne možete da kažete očekuje se neki racionalan potez, pa ćemo mi na osnovu toga da procenimo šta. Ne. Dakle, to su ljudi koji su u stanju da vam kažu ništa nas ne zanima. Nikakvu odgovornost ne osjećamo, čak ni prema onome što su naše obaveze, što smo prihvatili i potpisali i za koje znate da sve najgore misle i sve najgore rade, pokušavajući čak i da nam narod fizički, ako mogu, proteraju da ga više nema na tom prostoru. Kad znate da tu imate sa suprotne strane, i onda morate prosto na sve da budete spremni. Ali na to im je odgovorio predsjednik Srbije. Mi ćemo svakako da budemo ti koji će do kraja da insistiraju na rešenju koje znači mir. I kad vi nećete da budete pametni ni za sebe, ni za druge, mi ćemo da budemo pametni za sve i da čuvamo mir svima. Ali samo da znate, nije to nešto što bilo ko treba da shvati kao slabost. Ne. To samo znači našu odgovornost prema svima i prema vama koji je nemate. Ali mi ćemo da
uz svoj narod stojimo, mi ćemo svoj narod da sačuvamo. I ako bilo kome na pamet padne da nam narod ugrozi, fizički ugrozi, da znate da mi to ne samo da ne možemo, mi to nećemo da prihvatimo i u tom slučaju da znate da će Srbija da pobedi. I to su razumeli. I rekao bih, razumeju i oni koji neće da kažu, odnosno teško im je da kažu, da su razumeli, ipak do njih dolazi. I zato, kao što vidite, i u tim teškim nemogućim uslovima mi uspevamo neke stvari da napravimo teškom mukom, pakleno teškom, ali za nas je recimo važno što smo uspeli u nekom trenutku pre nekih 15 dana da relaksiramo onu situaciju koja je zaista pretila da eksplodira po pitanju ličnih dokumenata. I da se i tu, u nemogućim uslovima, izborimo za rešenje koje nama državnost čuva na Kosovu i Metohiji, našim ljudima omogućava da mogu s dokumentima kojim njihova Srbija izdaje da se kreću. Je li vas kao predsjednika Skupštine zabrinula ova informacija koju je podelio predsjednik da Sjedinjene Američke Države upućuju dodatne količine naoružanja za odbranu od ruske agresije, tako je čini mi se formulacija, praktično svim zemljama u okruženju, uključujući i Prištinu ili Kosovo, kako oni to razumiju. I tu teritoriju, tako je, ali to je nešto što prosto mora da znači kao informacija svakome. Svakome ozbiljno. Da vidite da se tako nešto dešava i da, na spisku onih sa kojima planiraju da takav program ili aranžman naprave, nedostaje samo jedno ime, odnosno samo Srbije nema. I onda vam je jasno da je to nešto što treba da bude uvertira za neki sledeći korak koji treba da bude neko pitanje, neki zahtev, nešto novo u odnosu na sve ono što mi radimo. I onda će vam opet neko reći, Srbija ne treba da vodi računa o sebi, Srbija ne treba da vodi računa ni o odnosu snaga u okruženju, ni o svetu, a ne. Mi smo baš razumeli da je sve suprotno od toga. Da moramo mi da vodimo računa o sebi, jer neće niko da misli na nas drugi. I da moramo da vodimo računa i o tome koliko smo snažni u svakom pogledu, to znači ekonomski, to znači politički, to znači koliko nam je vojska snažna, to znači da u svakom smislu mi treba da vodimo računa o svojim pozicijama, o svojoj budućnosti, jer videli ste, ako čekamo druge, nema od tog posla ništa. I ako budemo zavisili od toga da po tuđim pritiscima mi neke svoje poteze oblikujemo i neka strateška opredeljenja pravimo, onda vam je jasno da to nikuda ne vodi, jer smo sve to gledali. Sve smo to u prošlosti imali i svima je jasno kako nam je jadno izgledala zemlja, kako je nesrećna bila, koliko u njoj nikakvog života ni budućnosti nije bilo. I tad smo rekli, nećemo tako, napravit ćemo važan otklon od toga, hoćemo drugim putem da idemo svojim, slobodnim, samostalnim, da konačno počnemo nešto da pametno radimo i da pobeđujemo. Jer smo se za to jednom izborili. E onda ćemo da nastavimo upravo tim pravcem da radimo. I to se odnosi dakle i na naše kapacitete i ove bezbednosne, ali i na našu ekonomiju. U svakom drugom pogledu mi ćemo da radimo ono što je naš interes. Predsjednik će o Kosovo i Metohiji govoriti na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Videli smo i to je rekao da će on tamo govoriti o teritorijalnom integritetu. Očekuje da će svi drugi govoriti o teritorijalnom integritetu Ukrajine, da će on govoriti o teritorijalnom integritetu Srbije, a pre toga govorit će, ako sam dobro razumela, ko podnosi izveštaj u Skupštini Srbije, 13. je ta sednica koju ste sazvali. Da, što se tiče Skupštine Srbije, ona nas očekuje utorak. Hoćete prvo o tome da porazgovaramo ili o Ujedinjenim nacijama? U svakom slučaju, sve deo iste teme. Iste teme, jer kada vam kažem da se o principima radi kad je Srbija u pitanju i da smo jedini koji to mogu da kažu. E pa, to je ta tema iz Ujedinjene nacije. Jer tamo će svi da pričaju kako mnogo vole Ukrajinu i kako im je jako važno pitanje teritorijalnog integriteta tamo. A čuli ste, nije to predsjednik Srbije rekao danas prvi put. Govorio je to i u zvaničnim prilikama i u prisustvu nemačkog kancelara mnogo puta. I posljednji put u prisustvu Borota Pahora. Tako je, tako je. Znači, svaki put kad se postavi to pitanje, mi potpuno mirno imamo jednu rečenicu samo da dodamo ili da je priložimo kao pitanje. Zašto smatrate da ne treba toliko da volite i teritorijalni integritet naše zemlje? Bolje. Zašto smatrate da je nama to manje važno? Ne, nama je to posebno važno. I onda vidite da nema odgovora s druge strane. To je ono što sam vam rekao, više nema ni pokušaja da se da bar neka forma, neko opravdanje za stav. Ali šta i da odgovori bilo ko na to? Pa nema, nema šta da odgovori. I u tome je čvrstina naše pozicije, rekao bih, i pokazatelj da imamo na šta da budemo ponosni. Za to smo uspeli da se izborimo. Jedna mala Srbija danas to može da kaže. I kao što vidite, niko drugi nema veze koliko veliki i kakav već bio, nema na to odgovor. Kako će zvati sednica Skupštine? Pošto sam primetio juče da su neki od ovih medija koji, znate već, vole da se politički svrstaju, tako da budu najekstremnije protiv svega što će da uradi predsednik Srbije ili država koju on vodi, baš zato što je on vodi. Pričali da nije sazvana sednica i da ne znam šta nisu dobili. Dakle, da bi ljudi videli. Sazvana je sednica, pre toga smo dobili mi kao Narodna skupština iz vlade, kao što je najavljeno.
Mi smo o ovome govorili nedeljama unazad. 13. septembra rekli smo realno da se održi sednica. Do tada očekujem da iz vlade dobijemo ovaj izveštaj, kako ste ga vi i najavili i pročitali. Dakle, izveštaj o toku pregovaračkog procesa od prethodnog datuma kada je dolazio takođe predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Skupštinu. To je bilo, znači, 21. godine u junu. Tada je podneo izveštaj, odnosno govori o tome šta država radi na temu Kosova i Metohije. E sad, od tog perioda do ovog septembra dobili smo novi izveštaj, doći će predsednik Srbije, iz Narodne skupštine će da se obrati ne samo narodnim poslanicima, nego našem narodu i da govori o svim ovim stvarima koje su nama tema i ovog jutra i ne samo njima. Dakle, sa čim se sve suočavamo, sa kakvim izazovima vidimo da ćemo morati da se nosimo u narednom periodu, ali ono što je veoma važno i šta smo uspeli da uradimo za svoj narod na Kosovu i Metohiji, ne samo kroz ove teške, mučne pregovore, napore koje ne moram da vam objašnjavam da ne može niko drugi da iznese do predsednika Srbije koji ih nosi na svojim leđima sve vreme najviše, nego i za naš narod što se tiče konkretnog života. Jer vidite, to da je Srbija snažnija, to da Srbija ima i bolju situaciju u budžetu i da ekonomski jača, i da, čuli ste i to jutros, čini mi se, posle sednice saveta, da imamo rekordno nisku nezaposlenost. U ovo vreme, kad je to katastrofa i za jednu Nemačku i za Francusku, da Srbija i tu uspeva da pobeđuje. To je nama važno, jer onda imamo snage, imamo dakle da podržimo i život našeg naroda i sve drugo što uz to ide. Kakvu raspravu očekujete vi? To će biti prilika i za opoziciju sigurno da iznesu svoje stavove o Kosovu i Metohiji. Dakle, ovo je izveštaj, on je tema, ovo je saziv, sednica je sazvana, bit će utorak. Atmosfera. Znate šta, najlepše bi bilo da mi možemo da kažemo očekuje se da će ljudi da budu ozbiljni, da će da budu odgovorni, da će da budu složni oko teme kao što je Kosovo i Metohija, zato što je valjda takva tema, da podrazumeva da možete oko nekih stvari da se razumete, koliko god se svađali oko svih drugih. Ali ne mogu to da vam kažem. Ne mogu to da vam kažem iz prostog razloga što znam da ima ljudi koji ni promil te odgovornosti nemaju. I pitali su me na nekoliko mesta prethodnih dana da li će opozicija da nastupa nešto zajednički. A samo ne znam kako. Kad vi tu imate u istim redovima sede i oni koji su otvoreno za nezavisno Kosovo, to otvoreno govore, pričali u kampanji, to im je stavi danas. Pored njih sede oni koji su otvoreno za to da se svaki dijalog napusti i da počne oružjem da se rešava. I onda takvi, koji bi trebalo da su na jednako, rekao bih, neodgovornim za državu, štetnim, pogubnim pozicijama, samo jedni skroz ovamo, a drugi skroz na drugu stranu, sede jedni pored drugih, možete da mislite na što bi to trebalo da liči, kad znate da su uvek ujedinjeni, jedinstveni, samo oko jedne stvari. Kad treba zajedno da pokušaju da idu na Aleksandra Vučića ili na vladu Srbije koja zastupa njegovu politiku. Dakle, šta će pokazati ako, u takvim odnosima vi očekujete da može da se postigne neko jedinstvo, čak i među njima, ja ga ne očekujem, mislim da realno nije. Njihovi međusobni odnosi takvi kakvi jesu, nek ostanu samo njihova stvar. Ali ono što mislim da je nesporno, postoji jasna većina u našoj Narodnoj skupštini koja sledi odgovornu politiku i koja će svakako da podrži napore države i svega onoga što u ime te države radi predsednik Srbije za naš narod na Kosovu i Metohiji i za našu Srbiju. Vidjet ćemo kako će izgledati ta sednica. Čuli smo od opozicije da oni nameravaju na toj sednici baš kao, da se ponašaju baš kao što ste rekli, da se očekuje odgovorno i ozbiljno. Sutra će ovdje da bude i gospodin Dragan Đilas, pa ćemo vidjeti kako će njegova poslanička grupa, njegove stranke, okupljena oko njegove stranke, on će nam reći kako će se on postaviti po ovom važnom pitanju. Hvala vam što ste bili. Hvala vama na pozivu. Samo da vam kažem, vidjet će narod sve. I jedne, i druge, i pete, vidjet će ih na sednici i na osnovu te slike koju pre svega sami o sebi prave, narod će da ih ceni. I da se posle niko ne pita. Znamo li koliko će trajati sednica? Ni to ne može da se proceni, ali mislim da je realno da to budu dva dana. Da to bude utorak i sreda i šta ko pokaže, na osnovu toga, kao i danas, ljudi svakoga cene. Pa vam je onda jasno i što su rezultati takvi kakvi jesu. Hvala vam. Hvala vama puno na pozivu.